ko je tu najjači, je li Kroatos jak? Ja sam rekla jeste, Kroatos je jak. Ovo, ono, pljuvo je njega kod mene, kaže video sam kako te vređa. Video sam kako te vređa, on je katastrofa, bla bla. Slušaj Filipe, i onda je, on sam njemu rekla, vidi Vladimire, ja sa tobom ne želim da igram mečeve. On kao, što ne bi ti igrali mečeve, ovo, ono, bla, bla, tu mi je nešto ja sam rekla, ajde, vidjet ćemo, ne znam, zato što ne znam da igram mečeve. I... Vi ste za elite, majke. Na kraju mi je rekao, ajde Mirela, upali se, igrao mečeve, ja sam se upalila i tu se počelo. I ja sam onda shvatila da on mene koristi za TikTok, jer nas dvoje više nikada privatno nismo razgovarali na temu nas dvoje, već samo o TikToku. I ja sam mu rekla to javno, rekao ti mene samo koristiš za TikTok, ti mene ne poštuješ. Hoćeš ti da mi račivijamo s Tomovićem to? Rekao ti se sa mnom sprdaš, rekao i to je to. I onda sam ja shvatila da je on folirant, da sve radi namjerno. A evo i do Mazetovića, ovaj se isto ubacio u 16-terac, ni kriv ni dužan. Ista priča je s Tomovićem bila kao i sa mnom na ljeto, to i Kroato zna, ali okej. Kaže Domazetović Petar. Da, samo što Vladimir je mnogo ozbiljni igrač, Petre, ti si smiješan. A čekaj, ali bilo je i s Petrom, neka on je smiješan, ali je i on malo tu. Ne, Petar je u avgustu sa mnom, Petar je sa mnom igrao mečeve u avgustu, prošlog avgusta, i ja sam s njim igrala namjerno mečeve u inat. Samo mečovali, da ste niste Filipe, nikad ništa. Ja sam Filipe namjerno u inat Kroatosu, to svi znaju, namjerno igrala s njim kao da mi se on sviđa. To svi znaju. Ja sam to priznala. I onda to Petra udarilo na ego, što se meni Petar ne sviđa, što ja s Petrom neću ništa, i onda sam to uvredio i sad ide od live do live i pljuje Mirelu Kemez, razumeš? Čovjek najbre sjaši s mene, ono preći Kroatos da sjaši s mene nego što će Petar Domazetović da sjaši. Petar ne može me prežali, a nikad bio sa mnom. A s Tomovićem si htjela da imaš nešto? Tomović i ja smo imali samo simpatije, ništa drugo. Ništa drugo. Čak sam ja njemu rekla da mu je odvratno učešće, čak sam ga izvređala jedanput pa se naljutio na mene pa me blokirao, ja mu rekla iskreno što mislim. I onda kad sam shvatila kakvu igru igra, više mi se naravno nije sviđao. Kad sam vidjela da sve radi iz koristi, ja sam vidjela da on sve radi iz koristi. I to je to. Moram popiti gutlje bevande pa ću znati, doprijeće mi do mozga šta li reći. Ovako ćemo mi, Mirela. Ne zanima mene ništa. Ne zanima me. Ja ono što mislim, ja to kažem i neću uopšte da pravim nikakvu dramu od ovoga. Ja sam rekla, smatram da je Tomović folirant, ozbiljan, da se folira, da je došao tu namjerno, isplanski i tako dalje. Znači njemu to sad u brk reći. Kako? Hoćeš da ga dodam, ja ću mu reći u brk, Tomoviću. Ne zanima me, nemoj da se sprdaš sa mnom. Znači. Da ga ne dodajem, ne sprdam se, pitam. Nemoj me spajati s njim, znači ne zanima me on. Pitam samo da li da ga dodam. Ne zanima me. Da, Tomović je rekao da je došao zbog mene ovdje, jeste, na kraju live-a životom. Ma pustite vi te priču.